Pozdrav! U ovom videoklipu pokazujem kako možete da uništite novu testeru. A ne samo novu, može i polovnu i staru. Ali u ovom slučaju, kao ovdje što sam pokazao, ovo je nova testera koja možda ima sat vremena rada. Otprilike sat vremena. I šta se je desilo na ovoj testeri? U ovoj testeri je progoreo klip. Evo, ovaj video klip će ujedno biti i jedan savjet. Ovo je vlasnik ovog uređaja, verovatno, nevjerovatno, no sigurno, nije čak ni svestan da će se ovo desiti sa ovim uređajem. Naravno, neće niko namjerno da uništi sopstvenu testeru. To se desi slučajno, nenamjerno, nerazmišljajući i tako tome slično. Ja ću sada vama da pokažem na šta liči ova testera. Ja sam nju sada ovdje malo ovako upristojio, kao da ona izgleda kao sastavljena, ali ona je u principu rastavljena. Ja sam zaključio i video šta je kvar i to želim da podelim u ovom mom videoklipu sa svima vama. Pa evo, sada poskidam ove plastike, ovu haubu, pa da vidite tačno čemu se radi. Evo, ako skidamo, za početak poklopac od vazdušnog filtera i skidamo vazdušni filter. Kao što se vidi, ovaj filter je poprilično prljav, znači trebalo ga je čistiti. Ali je prljavo i ovdje jako, znači ovdje ima mnogo piljevine, znači to je trebalo čistiti. No međutim, ovo što ovdje vidite sada, kvar koji se desio sa uređajem nije uopšte uzrokovo. Možda će sad neko u početku misliti kao, a evo to je problem, ne. Ovo nije uzrok problema ovog uređaja. Skidamo ovu deklu. Ajde, prvo ćemo ovu gornju. I pogledajte situaciju. Znači, klip je progoreo. Evo, ovako izgleda klip. Vidite ovako, na ovom uređaju, kao što vidite, izgoreo je klip. Sad možda će neko da misli, a loš kvalitet, vidiš ti, počeo da fušerira, da pravi loše klipove i to izgorelo. Ne, nije to slučaj kod ovoga uređaja, nego se ovdje desilo nešto drugo. Tu je uzrok gorivo, znači skladištenje goriva
verovatno neke pogrešne kante ili tako to. I došlo je do nekog velikog pregrevanja i samim tim izgore ovaj klip. Ja neću sada odmah reći možda na šta ja mislim. Reći ću vam na kraju ovog video klipa. I reći ću vam još jedan moj slučaj koji sam ja imao u dugogodišnjem radu. Je isto jedan slučaj sam imao koji je bio mnogo, mnogo gori nego sad što je ovo. Ne, nije progoreo, tamo nije progoreo klip, ali se desilo nešto drugo i mnogo gore je to izgledalo. I po sam uređaju je to bilo mnogo, mnogo gore nego sad što je u ovom uređaju. Ja ću sada da skinem karburator, da vidimo da li tamo ima nekih nečistoća. Ja u ovom momentu ne očekujem da u karburatoru ima neke prljavštine. Očekujem da će karburator biti čist. Ili relativno čist. Ne znam tačno, ali mislim da će tako biti. Ali evo, skinut ćemo karburator pa ćemo ga rastaviti pa ćemo vidjeti da li je to tako ili nije tako. Možda se ja sada ovdje varam, a možda se čak i ne varam. Na kraju ću vam ispričati na što ja tačno mislim. A i samim tim i vi mi u komentarima možete pisati dole vaše mišljenje o ovome. Evo idemo da skinemo karburator. Sad moram da odvojim ovdje polug od gasa. Polug od gasa i da skinemo karburator. Ja karburator nisam još skidao ni otvarao, znači nemam pojma šta se nalazi unutra. A evo, vidi se na snimku da je karburator čist, to je prljav. Znači nisam uopšte otvarao i stvarno ne znam šta se nalazi unutra. Evo, sad ćemo ga opajati. Malo da sklonimo ovu piljevinu odavdje. I ovdje ćemo stavljati delove. I sada skidamo ovaj poklopac da vidimo. Znači, ovdje ima još benzina. Ovo čudno smrdi. Ali nema nikakve prljavštine. Apsolutno ništa, čisto. Evo, vratit ćemo ovaj poklopac nazad. Dobro, ja ću ovo sve detaljno još pregledati, izduvati, produvati i tako to, ali evo čisto za video, samo da vidimo da li ovdje ima nešto prljavo. Jer ovaj karburator se mora svakako detaljno
očistiti, ali evo samo za potrebe videa ću ga ovako rastaviti samo. I ovdje nema apsolutno nikakve prljavštine. Ovo je cilindar. Ovo je cilindar koji je preživeo ovu havariju, nazovimo je havarijom. Znači ne, na cilindru nema oštećenja, samo je izgoreo klip. Rezervoar od goriva sam otvarao i ovaj benzin koji se nalazi u ovome rezervoaru, onako je već ustajao. Benzin je u rezervoaru, samo da znate da je benzin u rezervoaru. Nije nikakav razređivač i nije tako to nešto slično. Samo je benzin u rezervoaru. Nije čovjek to, toliko nešto pomešao pa da je sipao nešto drugo u svoj uređaj, nego je sigurno benzin u rezervoaru, jedino što je malo već ostario. Obajatio. Vjerojatno ga držao negdje na suncu pa je malo ga sunce izvuklo i on je već postao stariji, malo počeo da se kvari. No međutim, rekao sam da ću da ispričam jednu moju priču koju sam imao pre mnogo, mnogo godina, pa ima negdje možda sad već jedno 6-7 godina. Dođe jedan čovjek, kupi, jedna dobra moja mušterija, ajde da tako kažem, kupi novu testeru MS211. I naravno čovjek zadovoljan, jel, kupio novi uređaj i sad će on prema tome da se ohodi onako što bi se reklo domaćinski. No međutim, znači kupio je testeru i uzeo je dvotaktol ulje originalno štilovo. Rekao je neće ništa da mursluje, samo original i to je to. Ok, ja gospodinu upalio uređaj, uređaj radi, sve fino, zadovoljan on, zadovoljan ja. Otišao gospodin i otišao je da kupi novu kantu za gorivo. Kupio neku belu kantu. Sećam se, bila je bela kanta. No međutim, nisam ja video kad je on kupovao kantu, nego sam video posle kad je donio uređaj kod mene. I posle nekoliko par dana donosi taj gospodin taj uređaj kod mene. Testera je u potpunosti zaglavila. Zakovala. U potpunosti. Znači ne možeš da je mrdneš ni levo ni desno, totalno zakovala. Ja u tom momentu nisam znao šta se dešava sa tim uređajem. Rekao ništa gospodine, ostavite testeru. Pa ćemo je rastaviti. Pa ćemo vidjeti šta je problem. Ja sam taj uređaj rastavio. U samom karteru je bilo toliko taloga i nekog, ne mogu ni da vam opišem, znači puna jedna šaka. Sa cilindra, sa klipa, sa, znači totalno, puna. Otvorim karburator kao i ovdje sada što sam otvorio. Karburator u potpunosti čist. Znači trunka neke prljavštine nema. No međutim, šta je tu problem? Moje mišljenje, a vi mi pišite u komentarima da li sam možda u pravu ili nisam u pravu. Možda jesam, možda nisam. Moje mišljenje da benzin
otapa tu plastiku, da je nagriza, prolaze kroz karburator i dolazi u sam motor. U samom motoru se to rastapa, ne može da izgori i evo ti ga talog i samim tim evo ti ga gorenje klipa. Ovaj uređaj je počeo da stvara naslage po samom klipu i on je jednostavno stvorio jednu veliku temperaturu i samim tim je ovaj klip progoreo. To je moje mišljenje i moj zaključak. Evo sad vi mi pišite u komentarima da li je neko imao ovakvih sličnih slučajeva ili tako to, pa me baš zanima. Evo sad ću vam i sečicu pokazati. Svećica izgleda isto kao da je od plastike. Ovaj cilindar, šteta što ne može miris da se prenese na kameru, izgleda onako smrdljivo, izgoralo. Evo, ne mogu da opišem kako izgleda, ali smrdljivo i izgoralo jeste. Šteta ovakvog uređaja. Vidite, ja ću popraviti ovu testeru. Ona će sigurno raditi dobro. Ali definitivno je ona već u tom momentu možda ostavila neka oštećenja na radilicu, na ležaju i šta ja znam. Možda će prije sada na ovom uređaju stradati dole ležaju na radilici i možda radilica sama, ne znam u ovom momentu. Ali šteta je, u svakom slučaju je šteta. Šteta je na staroj, kamoli ne na novoj. I evo jedan savjet. Kad imate ovakve mašine i koristite testere, trimere i te male mašine, znači vodite računa u čega sipate benzin, sa kojim uljem pravite mešavinu i koliko dugo stoji taj benzin. Samo vi ga možete spasiti od ovakvih problema. Svaki uređaj će se pokvariti. Ne postoji mašina na svetu koja ne može da se pokvari. Ali neka može da se pokvari pre, a neka može da se pokvari kasnije. One što se pokvare pre, to su vaši, moji, naši uzroci. Mi smo uzročnici toga da pokvarimo tu mašinu pre. Tako da kažem, vodite računa u čega sipate benzin, s kojim uljem pravite i koliko dugo vam stoji to gorivo. Nije dobro da stoji gorivo dugo. Da li je ona bila mešavina, da li bio čisti benzin. Uvijek sveži. Evo, toliko o tome, toliko za ovaj video klip. Zapratite ovaj kanal, lupite dole like ili možda dislike i vidimo se u sljedećem video klipu. Veliki pozdrav!